Ćao dragi moji, dobrodošli na moj kanal i hvala puno što gledate. Izvinite što sam okučno raspoložena, ali došlo je vreme da nastavimo nedelju izazova, a kako je danas moj red, meni je moja draga Sofija Grijak dala jedan ozbiljan izazov koji ćete vidjeti upravo sada. Već je stigao red na tebe, moj izazov je da nacrtaš na face chartu neki od make-up lookova, da čim da rekreiraš sa šminkom i četkicama, bilo koje devojke iz izazova. To je jedna činjenica koju sigurno niste znali o mene jer vam nikad o tome nisam pričala. Ja sam osoba koja ne zna da nacrta čičaglišu. Vidjet ćete sad i u nastavku o čemu vam pričam, pošto imam jedan malo poslasticu za vas. Za sebe smatram da kao znam da se šminkam i kao svi mi živi to govore. Međutim, kada je u pitanju olovka i papir, ja ne znam da nacrtam čičaglišu, a da on ne liče na, recimo, kukuruz. Ili da nacrtam Sneška Belića, a da on ne izgleda kao šargarepa. Znači, to je strašno, koliko sam ja netalentovana za crtanje. I to mi je jako čudno, između ostalog što moja mama jako lepo crta i moj tata jako lepo crta. Tako da, definitivno je to jedan talent koji nisam sledila od njih. Sofijin izazov je da ja nacrtam nešto, mala začkoljica je to da to bude sa šminkom, jel tako, i sa četkicama za šminkanje. E sad, ja sam pokušala da nacrtam sunce. Ja sam pokušala da nacrtam lice na kom bih radila, to jest pokušala sam da vidim kako bi to moglo da izgleda. Moje lice izgleda ovako. Za slučaj da ne vidite dobro, da, moje lice izgleda kao neki ozbiljni ubica iz nekog psihološkog trilera. I te oči, inače ovo bi trebalo da bude jedna moja koleginica, koju ćete saznati u nastavku koje. Znači, što smo shvatila da od toga nema ništa jer prosto to je nemoguće, onda mi je Sofija zadala da uradim face chart. Ako ne znate šta je face chart, sad ću vam pokazati. Dakle, face chart izgleda ovako. To je bukvalno beo papir koji ima samo obrise ženskog lica, jel te? I prema ovim konturama, odnosno oblicima, vi crtate to lice onako kako vi želite. Ovo je neka inspiracija za šminku, ali na papiru. Ja nisam gledala tutoriale, iako mi je Sofija rekla da pogledam tu i tamo po koji tutorial, da vidim kako to ide. Počela sam da gledam jedan, gledala sam ga 20 sekundi, ja sam zaključila da ne bi bilo zanimljivo da gledam, jer bi onda kao skapirala šta i kako, nego sam baš htjela da uradim to onako kako ja mislim da trebam. Ja vam želim da vam kažem da budete blagi u komentarima, da pokušate da pogodite koga sam ja to kao htjela da nacrtam, iako niđe, ali bukvalno niđe veze, vidjet ćete to na kraju. I hvala Sofiji što me je potpuno izblamirala i što sam sad morala da javno priznam da ja nemam pojma da crtam, pa čak mi sa šminkom i četkicama. Uglavnom, sviđa mi se što sam izašla iz svoje komfort zone, što sam uradila nešto što je meni bilo jako zabavno i verujte mi da sam se potrudila. Iako ne izgleda tako, potrudila sam se jako i nadam se da ćete vi to ceniti i da ćete se, ako ništa drugo, barem dobro zabaviti. Ako želite da vidite kako izgleda moj izazov, nastavite da gledate. Ok, iskreno se nadam da i mene koliko toliko možete vidite, a da isto tako možete vidjeti ove crteže. Imam ovdje običnu olovku koja nije zarezana jer zarezač nemam, imam samo zarezač za olovke za usne koji nije ni približno oštar kako bi zarezao ovu olovku, ali ja ću pokušati sada da nacrtam obrve, nos i, znači, imam tremu, a nemam gumicu. Molim vas, razumite me. Molim te, draga, izvini što sam ti možda previše suzila ili proširila nos, ali moje slikarsko umeće je toliko nebitno i jadno da... Da. Šta je sa nosem? Već sam sve razumela. Zanemarit ćemo nos, pokušat ćemo odmah da ga konturišemo. Gdje bi ovoj devici tačno konture trebalo da idu? Kako je ovo faca? Dobro, ovo je prilično lako. Delo mi da je ovo prilično lako. Iskonturisali smo obraze. Wow! Hej, Dena, zašto sve moraš da zadnjiš? Ako zanemarimo nos koji stvarno, ne znam, sreće pa se ne vidi tu na snimku toliko, ovo može da bude čak i cool. Hajde malo da dodamo tena. Gde su joj obrve? To sam zaboravila. Boli me ruka od toga. Ajde da provamo obrve da nacrtamo. Kapiram da je ovo donji deo obrve, ali tako? Ovdje mi treba sva koncentracija koju mogu da imam, znači ovako ćemo. Zapamti, Dejana, ovdje nemaš korektora. Možda nije ovo godine dobro. Možda je ovo godine dobro. Kako nisam pripremila gumicu, ne razumijem. Dobro, malo će ti biti niža obrve, šta da ti kažem.
isti slučaj koji sama sebi kad crtam obrve, nikad ne znam da su iste. Ali one ne treba budu bliznakinje, nego treba budu sestre. Je li vam to jasno? Samo sako mislim da ona nema toliko gust obrve. Ima, dobro je. Dobro je. Tako, sad imaš i obrve. Da znaš, sve pod kontrolom. Čelo, stigli smo do čela, se vratimo na shade and light. Ne pomožu što želim da postignem s ovim. Ali ajde. I ovo je živote, ovo je fail već u startu. A ja sam uzela baš od svih palete, ja sam baš uzela Kat Von D. Da crtam s njom. Treba me ubiti. Ima na oči da mi ideš da se ubijem ovaj pa. Izvini, ženska, malo se šarena, ali šta da ti kažem. Taka ti je sudbina danas. Da ti izblendam ove konture. Sa prstom. Pa da dodam malo tu gde sam omanula. Da li može ovdje highlighter? Ja se iskreno nadam da može. Ovaj zeleni. Tu se ništa ne vidi. Mislim da highlighter ne funkcioniše na ovoj vrsti fotografije. Ali imala sam jako volju. Hajde provam da utrljam. Ne, a? Ne. Baš nećeš. A dobro. Rumenilo. Rumenilo, kako imaš ti rumenilo? Neko piči, aha. Koristit ću koraliste rumenilo. Neće. Zašto sam toliki fail u ovome? Šta je ovo? Pogledajte vi ovu liniju ovde. Šta je ovo? Aha. Znači mora kružnim pokretima. Molim vas, obratite pažnju na ovo. Joj, Sofija, šta mi uradi? Ajde bronzer, da probamo. Evo imaš i bronzer. Malo ćemo i na bradu da ti stavimo. Jer smo tako u mogućnosti. I na nos. A šta ću ti... Dobila sam želju da uzmem beauty blender i da izblendam sve ovo, ali mislim ne možemo vredi. Mislim da to neće funkcionisati. Znači i ovde malo. Zašto sam toliki fail u ovome? Obrve ćemo da probamo, može, može. Ajde, evo koristim Max Factor u olovku. E, obrve su cool. E, obrve su mi top. Bravo, Dejana, je bar nešto da znaš. Dobro. Šta bi ovo trebalo da bude? Molim vas, aplauz za moje obrve. A obrve su mi top. Bravo, Dejana, bravo. Sad mi, ovo mi je ulilo sad nadu da će ovo možda i da liče na nešto. Malo je teže na ovu drugu stranu ucrtati. A tako nekako je prilike gledao i moje obrve kad ih crtam ovako. Da, ova desna mi je ispala strava kao što mi i na mom oku ispadne desna strava. A ova leva mi je ispala kao da imala svađu sa dečkom zato što kasnije i... Onda je požurila i morala tako da izgleda skuće. Eto, imamo obrve. Imamo ovo nešto što bi trebalo da izgleda kao rumeno. Zapravo izgleda kao da je velike narandžasto brown fleke. I idemo na nos. Koji bi trebalo kao da iskonturišemo, jel? A što je nos nešto retardiran, ne razumem. Aha, to je to, bravo mačko. Ali malo ti je širok nos. Izvini. A pogledajte vi kako njoj ide, ovako ide nos, ovako. Pogledajte vi taj nos! Sadno moje dete sutra na likovnu. Pa mama, možda mi pomogneš nešto da tancrtam iz likovnog? Za blendanje idemo prvo u pregib standardno, da li mislite da može nekako drugačije? Ona mi ova leva strana nešto ne ide. Kuku! A što mi ova strana ispadne tako retardirano, ja ne kapiram? Što koristim neku preciznije četkicu? Ajde probamo da highlightujemo. Radimo to tako da to niko ne vidi. Znači da se ne vidi da je to highlightovano, nego eto, to je prosto tako, prirodno. Natural. Samo natural, baje moj. Dakle, u ovom unutrašnjem delu kapka ćemo da koristimo plavu senku. Ne, ova senka neće funkcionisati. Sada ćemo da imamo kako će sada izgledati. Ja, da probam ja to prstom da utapkam, a što mislite? Bravo, carice. Pa to mi kaži. Aha. Wow, što je dobro.
E sad sam se uzbiljila zato što sad mi deluje da će ovo možda čak i na nešto da liči. Imam mali fallout pa ću to da skinem sa šetkicom. Joj, Dejana. Aha, ljubičasta. Aha, ne, u sredini treba da je neka zelena. Nemam baš iste senke koje su koristile njih dve. Ali, dajem sve od sebe, majke. I sad na kraju idemo na ljubičastu. E sad, koja ljubičasta? Ova. Ova ljubičasta, da. Joj, bože, kako je grozno. I ne shvatate koliko sam se ovo zbiljila zapravo dok ovo radim. Znači, to vi ne možete zamisliti tu ozbiljenost. Ne, ovo niđe veze ne liči, ali nema veze. Ajde. E sad, na ovoj slici koju gledam, po kojoj radim, jel te, kao kojom sam inspirisana, u pregibu je belly liner. Međutim, ja nemam belly liner, zaborala sam da ga kupim. Tako da ću ja da pokušam nešto da tu kao izmemunišem, mada teško. Da li sam ja stvarno toliko antitalentovana za bilo kakvu vrstu rada na papiru, ja ne znam. Da im što ima ispod očiju. Crveno je, crveno je ispod očiju. Sve sam je isprljala po faci. A što mi desna strana strava ide, a leva nikako. Vidite to. E šta ćemo sad belo ovde? Našla sam NYX Jumbo Eye Pencil. E, bravo, Dejana. Ne. Ovo sve samo nije belo. A, da, zato što mi se mulja ova boja sa ovom belom. Zato što je kremasta. To sam skapirala. E, ali imam ja strašnu ideju kako da ja začinim ovaj make-up look. Da ne bude baš da sam kompletni antitalenac. A to ćete da vidite tek. Samo da ja izvučem kao ovde nešto. Pravit ćemo se da je ovo belo i da se to vidi. Može, može tako, može, jer dobijem ovde već nervne slomove. Ovo što gledam na slizi sad ovde i ovo što vidim ja sad ovde, ovo ne da niđe veze nema, nego ću ja vama na kraju morati video da pokažem ovo sliku, pošto ovo je stvarno smijurija. Opa, liner mi je on flick. Ovo mi je top. Moram se pohvaliti, pogledajte ovo. Aha, aha. Znam da nisi imala ovoliko izvučen liner u unutrašnjem uglu oka, ali prosto slika me tako vozi, što da ti kažem. E sad, da bih ja dodala malo glamura ovoj slički, a pošto mi ovaj beli cut crease nije uspeo, ali apsolutno ni malo, pogledajte mi rukama sva da se uflekama, treba da izađem iz kuće pa slovo što sam obukla. Ja ću da probam da dodam šljokice. Šljokice sve uvek čine mnogo lepše. Tako da ću ja da dodam šljokice ovde gde je trebalo da bude belo. I niko se neće ljutiti na mene zbog toga, zato što ovo stvarno potpuno je fail. A želim da uradim ovo, pošto je ovo moj prvi umetnički rad od kad sam završila osnovnu školu. Prvi i jedini i poslednji, verovatno. E, dobro, sada kad imamo šljokice, idemo na karmin pa ćemo, ne, prvo ćemo trepavice pa ćemo onda karmin na kraju, zato što nećemo da se umrlja cela slika, jel tako? Mislim da ćemo liner da koristimo za trepavice, pošto stvarno ne vidim način da iscrtam trepavice sa maskarom. Žena, malo si kratke trepavice. Izvini. Ok, došli smo do karmina, devojka na slici, moja kolezinica, ima prilično nude usne, tako da ćemo mi da koristimo nude karmin. Ali ja samo ne znam kako ćemo to da izvedemo nude kada ovo ima crne usta, crne usta, crne usne, oivičene. Tako da ću ja samo da popunim usne sa ovim Deborinim Velvet Matte karminom. Očito na belom papiru nude usne ne izgledaju baš tako nude. Trenutak istine. Moram sad da pogledam svoje remek delo pa ću vama da pokažem ovako lepo. Jedino što valja na ovoj slici su šljokice. I ali njoj se vidi highlighter, ljudi! Njoj se zapravo highlighter vidi, ali ja ne znam koliko vi to možete da vidite. Hoćete vam pokažem po kojoj sam slici bila inspirisana. Aj, spremite se da se smete. Bojana, Sofija, stvarno izvinite. Dakle. Molim. Molim vas, recite mi da bar malo liči. No.
Ok, to bi bilo to. Idem nazad da vam pokažem lepo na svetlo sliku i da vidite kako mi se sije još fjokice na kapcima. To mi je onako baš super. I da, mislim da vam je jasno da ovaj izgled bi bilo potpuni fail. I dragi moji, to bi bilo to što se tiče ovog izazova. Vreme za trenutak istine, da vidite lepo ovo moje umetničko delo, ovu moju umetničku stranu. Ne, stvarno, znači se razumem jednu stvar. Kad gledate ovako na snimku, to zapravo uopšte, što mi se izgužvala, izgužvala mi se nešto jadno. To uopšte ne izgleda toliko loše zato što sam ja već dobila crte lica i tako to, i to nije tako strašno. No. Ako izuzmemo to, i ako izuzmemo činjenicu da ovaj moj crtež ni malo ne liči na ovo, zato što prosto nisam upoznata sa time kako funkcionišu senke na papiru i naravno da ne može biti toliko intenzivno, ali na kraju dana kad pogledam ovako, to nije toliko strašno. Sad ću da vam okrenem ovako, da vidite, ne znam da li vidite da se ona presijala. To bi bilo to što se tiče ovog izazova. Ljudi, izvinite ako ste bili u zonu šta ova devojka zapravo radi. Prosto ja stvarno ne znam da crtam, ja sam totalno antitalent za te stvari. Mislila sam da ću se bolje snaći sa šminkom, iako mi je Sofija to predstavila kao neku začkoljicu, kao da bude još teže. Nemojte da zaboravite da sutra budete na Aninom kanalu u 12 sati, jer je njen izazov poslednji u nizu naše nedelje izazova. Nadam se da ste se, ako ništa drugo, barem dobro zabavili, jer ja znam da mi jesmo. Izašli smo iz svojih komfort zona, uradili smo nešto potpuno drugačije, što verovatno nikada ne bi uradila na svom kanalu. Neki su se snašli, neki se baš nismo snašli. Samo sekund, Sofija me zove. Znači, upravo snimam video. Ništa, znači, kad budeš videla moje remek delo, ti ćeš poželjeti da to urebiš i da okačiš u svom salonu. Može, može. Šalila sam se, potpuno je fail. Slušala njenu pesmu. Joj, bože, šta radite? Eto, sam vidio. E, hvala. Aj, ćao. Ćao. Uglavnom, da, Sofija će sigurno ovo kažiti u salon. Nadam se da ste uživali sa nama. Ne znam, možda posle ovoga dobijete i vi neke ideje i pišete na predloge šta možda vi nas izazivate. To možda bi to bilo interesantno, volio bih da čujem vaše mišljenje. Ako vam se video dopao i ako vam se nije dopao i ako ste mislili da se potpuno nisam snašla, svejedno lajkujte ga i barem mi malo pružite podršku, što se zaista osjećam toliko izblamirano što ja stvarno nisam talentovana za ovakav tip stvari. Ja vas ljubim puno, a mi se vidimo za koji dan u nekom normalnom videu. Mua! Ćao!